Zdravo svima, ja sam Bojana i naučit ću vas kako da šijete. Ukoliko ste oduvek želeli da naučite da šijete, sada je pravi trenutak. Krenut ćemo od osnovnih stvari, naučit ću vas kako da provučete konac, koristite mašinu i napravite mnogo cool stvari. Kroz šivenje tri odevna predmeta, kao što su suknja, pantalone i majica, naučit ćete sve osnovne i neophodne tehnike i nakon toga ćete biti sami sposobni da radite sve te stvari kod kuće. Na vama je znači samo da nabavite neke interesantne materijale, a za sve ostalo ću se pobrinuti ja. Ukoliko stvarno želite da naučite da šijete, prijavite se na naš kurs. Kurs je apsolutno identičan kao što ga mi sprovodimo kod nas u Beogradu, u Beogradskom ateljeu na časovima šivenja. Ukoliko niste iz Beograda ili iz Srbije, ovo je pravi kurs za vas, jer bukvalno će biti kao da ste kod nas na času. Ako želite da naučite da šijete, Beogradski atelje je pravo mesto za vas. Prijavite se na naš online kurs na našem sajtu www.školašivenja.com.